postane tema, jedna od tema u zadruzi, pa da imate šta da me pitate i sljedeći petak ili možda i novinari, pošto ja... Ne, pošto ja samo se koji sam pošto ja imam pravo da pričam kako ja hoću. Pošto ja očigledno preko tvojih leđa hoću Škodu i ne znam šta. To si ti rekla. To je to što ti o meni znaš, što će mene da ukanali, jako bi volila da čujem i to baš ode za ovim stolom pred svima. Apsolutno ništa, pojma ja te prepoznim u životu. Pa zato što ja tebe prepoznim u životu, pa te zato pitam, znaš. Stvari, ja tebe vidim peti put. Who the fuck is that guy? Ne, ja tebe vidim peti put u životu i si moj poznanik, pa te zato pitam. Ali ja pitan neki, da. Ne znam ništa, ne znam ništa. Eto, odgovorio. Pojma nema, okay. Ništa. Zanimljiva maza, nema. Who the fuck is that guy? Dobro si odgovorio. You. Jesi ja zadovoljno. Ne, ne, koga ti